Dobar dan, drugari. Ovo je 124. čas matematike. Mi smo juče i prekjuče radili množenje i deljenje zbira i razlike broja. Imali ste za domaći da radite na tekstualnim zadacima u radnoj svesci za 4. razred kreativnog centra. Pošto su neki imali poteškoća u radu i za one koji nisu, koji žele proveriti svoje znanje, a i zbog drugara koji koriste naše video zapise za rad, mi ćemo odraditi nekoliko zadataka kako bi svima olakšali u ovoj situaciji. Kao što znate, ja se trenutno ne nalazim niti u školi, niti u učionici Mozgalici, sve je improvizovano, tako da zbog tehničkih nedostataka prinuđeni smo da radimo ovako, bez velike table, bez mnogo elektronike, ali mislim da će još kako značiti i vama i vašim roditeljima. Ovako, za one koji nemaju ovu radnu svesku, mogu da uzmu sveske i da zapišu zadatak. Ja ću ga naravno pročitati, kao i svaki drugi, ali vi možete u svakom trenutku zaustaviti video i prepisati ga. Rapelov sup je ptica koja veoma visoko leti. S visine od 11 km na koje lete i avioni, obrušio se na plen i spustio na visinu od 150 metara. Koliki je put prešao ako se opet vratio na visinu od 11 km? Da bi videli koliko se on zapravo spustio, počet ćemo od najviše tačke, a ona iznosi 11 km. Na koju visinu se spustio? Na 150 metara. Razlika ove dve visine je pređeni put koji je sup prešao u fazi spuštanja, znači poniranja. 11 km minus 150 metara. Ali kao što mi u šali učitelji znamo reći, babe i žabe ne možemo mešati, kilometre i metre ne možemo oduzimati, tako da 11 km moramo prvo da pretvorimo u manju jedinicu mere, odnosno u metre. I pisat ćemo šta? Pisat ćemo 11 km je koliko metara? Tako je. 11.000 metara, ovde je isuviše malo prostora, ali vi koji pišete u sveske, naročito obavezno je pisati jedinice mere, 11.000 metara, minus 150 metara. I zašto puta 2? Pa, kaže koliki put je prešao ako se opet vratio na visinu od 11 km. Znači imamo poniranje toliko metara plus isto toliko metara vraćanje na istu visinu. Računamo dalje. 11.000 minus 150, znači ovo možemo da rešavamo na dva načina. Ovde je predviđen drugi način. Prvi način bi bio 11.000 metara minus 150 metara, izračunamo, to je tako, i onda puta 2. Međutim, vidimo da ovde su nam ostane duže linije i znak između minus, što znači da bih ja ovde trebao da napišem šta? 11.000 metara puta 2, zatvorena zagrada, minus otvorena zagrada 150 metara puta 2, zatvorena zagrada, jednako je. Kao što primećujete, ja dok pišem, danas još uvijek se nisam snašao jer stativ nisam doneo iz učionice, ali iskoristit ću nešto, improvizovat ću kasnije da na narednom času ne bude ovoliko pomeranja, ovoliko mrdanja, je tako dok se ovo snimam. Trudit ću se što manje pomera. 11.000 metara puta 2 je koliko? 2 puta 0 je 0, 2 puta 0 je 0, 2 puta 0 je 0, 2 puta 1 su 2, 2 puta 1 su 2. 22.000 metara minus 2 puta 0 su 0, 2 puta 5, 10, 0 pišem, 1 pamtim, 2 puta 1 su 2 i 1 što sam zapamtio je 3. Jednako. Oduzimanje. 0 manje 0 je 0.
0 manje 0, 0. 0 manje 3 ne može, pozajmit ćemo. Ovde ostaje 1, ovde je sada 10. 10 manje 3 jesu 7. 1 manje ništa. 1 i ovde ostaje dvojka. 21.700 metara, odnosno 21 kilometar, 21 kilometar i 700 metara. Odlično.